iako sam zamolio doktorku, da li mogu samo na minut u toku dana da ga vidim. Sedeo bi u hodniku, nema veze, rekli su mi da ne može. Dobrodošli u Centar za transplantaciju solidnih organa VMA. Osjećam se veoma sretna što sam spasla sina svoga. I dalje je potrebno da porodica učestvuje u tom procesu, da kažemo, davanja saglasnosti. Pokazuje odgovornost hrišćana u ovom svetu. Ima nama negde najveći strah, je strah od smrti. Pa znači kad stigne zahtjevi, odnosno odobrenja za angažovanje helikoptera za prevoz organa. Moramo vrlo brzo da reagujemo, zato što u takvim situacijama svaki minut je bitan. Najteže mi je bilo gledati kad sam ga oterao iz Užica sa sanitetom i kad su mi ga uzeli na dečjoj klinici iz ruku i rekli mi da, iako sam zamolio doktorku, da li mogu samo na minut u toku dana da ga vidim i da ostanem tu gde jesam, sedeo bi u hodniku, nema veze, rekli su mi da ne može, da bi mi posle dva dana javili da možemo ja i supruga doći, da uđemo na intenzivnu negu, da vidimo dete, jer je stvarno bio loše. Tada nisam znao šta znači taj njihov gest da možemo ga videti, ali sam kasnije saznao da to jedino dozvoljavaju porodicama čija su deca baš mnogo ugrožena. Ja se zovem Perica Vujović, živim u Užicu, ovde sam se doselio iz Arilja. Otac sam Marka Vujovića, koji ima nepunih 5 godina, koji je se razboleo 2013. godine, februara meseca. Utvrđeno je da boluje od dilatativne kardiomiopatije, bolesti srca koja je praćena enormnim uvećanjem, kod njega konkretno leve srčane komore. I srce je baš dosta oslabljeno radilo i tadašnje prognoze lekara su baš bile loše. Najteži trenutak je bilo od februara 2013. do decembra 2013. godine. To je bio taj period kad je svo vreme bio u bolnici, kad nikad nismo znali na čemu je, kad za nakašlje se, njemu je tad zbog slabe funkcije srca i ostali organi u organizmu su mnogo slabije radili, skupljala mu se voda u organizmu, nije mogao da diše, često bio u bolnici. I nikad neću zaboraviti taj prvi utisak kad sam ga video na krevetu gde su mu u obe ruke stajala infuzija, ne, u jednoj ruci i u jednoj nozi mu je bila infuzija, druga nogica mu je bila vezana i rukica mu je bila vezana zbog aparata za merenje pritiska, a na glavi mu je stajala plastična ili staklena kutija u koju je pušten čist kiseonik. I da, i za hranjenje mu je bila sonda provučena kroz nos. Znači, to je nešto najstrašnije. 108 puta ja tu sliku do sad i video i pregledao i premo to po glavi. Njegov sin Marko, kao veoma mali, dospao je na listu za transplantaciju srca. Od tada u njihovom životu smenjuju se borba i čekanje. A čega ste se tad plašili? Čega se možeš plašiti ako ti neko kaže da vjerovatno daju i loše prognoze i male šanse da preživi? Čega bi se drugog plašio sem toga da ga možda vidim zadnji put? Svakoga dana u Evropskoj uniji umre 12 ljudi jer ne doživi transplantaciju bubrega ili nekog drugog organa. Ne zna se pouzdano koliko ih umre u Srbiji. Zna se koliko ih čeka. Svake godine oko 400 ljudi čeka novi bubreg, do 150 jetru, do 50 srce, 10 pluća.
Dakle, nimalo mala brojka, značajan broj naših bolesnika, nažalost, nema šansu. Mi imamo pacijenata koji su i 5, i 10, i 15 godina na dijalizi i više i radi se o relativno mladim ljudima koji ispunjavaju sve uslove za transplantaciju, a da nažalost nisu imali šansu da u našoj zemlji budu transplantirani. Realna potreba Srbije da bi stala u red srednje razvijenih evropskih zemalja je da ima 15 do 20 donora na milion stanovnika. Pa evo, ako vam kažem da mi u Srbiji uradimo godišnje što živih srodnih, što nesrodnih, što kadaveričnih 100 do 120 transplantacija bubrega, a da imamo oko 800 novih bolesnika svake godine na dijalizi, mi bi mogli godišnje da uradimo 200 do 300 transplantacija bubrega, mogli bi da uradimo stotinak transplantacija jetri i određeni broj transplantacija srca i sa tim bi mi zaista značajno ugasili požar i smanjili te naše liste čekanja. Ljudi su skloni da zbog predrasuda mnoge stvari u životu ne učine, pa i nešto što je najjednostavnije i što je humano. Ne mogu to da objasnim, ali prosto se zalažem da se jednostavno kod nas donese zakon koji je donesen u mnogim zemljama i da zaista neko ako ima problem sa time, onda se prosto izjasni da ne želi da bude donor organa. Važeći zakon o transplantaciji donet 2009. godine doveo je do toga da Srbija na milion stanovnika ima najviše 5 donora. Prošle godine, međutim, samo 3 na milion stanovnika. Situacija je zabrinjavajuća i država svesna opasnosti piše novi zakon. Za konzervativnu Srbiju tekst je, smatraju neki, revolucionaran. U svetu on se u praksi primenjuje već godinama. Novi zakon uvodi novu kategoriju, pretpostavljena saglasnost. Tačnije, svako je potencijalni donor, osim ako se izričito ne izjasni drugačije. To naravno da ne znači da je uloga porodice nesrećnog čoveka koji je nastradao zanemarena. Naprotiv, i dalje je potrebno da porodica učestvuje u tom procesu, da kažemo, davanja saglasnosti, samo što je to sada drugačije formulisano, sada se podrazumeva da je unesrećeni neko ko nije rekao da ne želi da se njegovi organi upotrebe za produžavanje života drugim ljudima, pa i sama porodica treba da kaže da je izričito protiv. I ukoliko je porodica protiv, ne postoji nikakva mogućnost da nekome organi budu pod znacima navoda uzeti. Apsolutno. Znači, mi nikada nećemo pristupiti bilo kojem činu vezanom za celokupan ovaj postupak dok se familija ne obavesti. I familija uvek će davati svoju saglasnost. Jer zašto? Neko ko je izrazio svoju želju da želi da bude donor u 30. ili 40. godinama života, može da je menja u 50. ili 60. i obrnuto. Prema tome, nije želja ni intencija medicinskih ustanova da nešto rade mimo podrške i saglasnosti porodice i celog društva. To je jedan opšte društveni značaj i samo u zajedničkom dogovoru, u zajedničku saglasnost, radit ćemo nešto za sve nas. Niko tu ne radi za pojedinca, radili bi sve ovo o čemu pričamo za dobrobit celog društva. Dakle, to je zakon koji samo pokazuje da je naše društvo, da kažemo, podiglo nivo svesti, da je transplantacija organa nešto što je normalni proces lečenja pa u svakom razvijenom medicinskom sistemu. To se znači da svako kako postane punoletan u svojoj ličnoj karti ima da je on automatski donor organa i on se izjašnjava samo u slučaju kada ne želi da bude donor. Po meni je taj zakon imaju mnoge razvijene zemlje i ja ne vidim zašto i mi ne bi doneli jedan takav zakon, pošto očigledno da sa ovom vrstom prosvećivanja nećemo daleko stići. Transplantacija je jedina oblast medicine koja zahteva aktivno učešće građana, jer ako nema donora, nema ni transplantacija, niti šanse da ljudi budu spaseni. Dakle, transplantaciona medicina uspešna je samo ako se presadi dovoljan broj organa. Dobrodošli u Centar za transplantaciju solidnih organa VMA. Ovdje smo u jedinici intenzivne nege,
ovde pacijent koji se sprema da ide kući danas, posle dve nedelje, znači nije tako dugo bio. Njemu je mama dala bubreg. Ja sam ovde došla sam da sinu dam bubreg. Hteli smo bubrežni bolesnik od 2007. Međutim, sad smo odlučili da se transplantiramo. Ispitana je ovde na VMA. Da li može da bude donor? Mogla je i to me mnogo obradovalo i transplantirali smo se. I kakav je sad osjećaj vas kao majke što ste spasili život i pomogli svom sinu? Osjećam se veoma sretna što sam spasla sina svoga uz pomoć stručnih lekara i sestara i mnogo im zahvaljujem. Ovo je živi srodni davalac, znači mama pacijenta koja je posle ispitivanja, naravno, koje posle ispitivanja podobnosti kod nas, ovde gore na klinici za nefrologiju, pa onda je dole u centru, prihvaćena da bude donor, prošla etički komitet, kao što svi parovi prolaze, tako da je urađena eksplantacija bubrega, sve to proteklo dobro, ona je već posle drugog, trećeg dana bila dobro, ustaje, naravno, idu sad kući posle dve nedelje i tako. Željno sam iščekio da mi jave samo da li može da bude donor ili ne može. Kad sam saznao, bio sam srećan da neću ići na dijalizu. I kad su mi lekari rekli sinu da je bubreg proradio odmah na ultrazvuku i sve, ja sam bila toliko sretna da ja ne znam šta bi uradila, da sam mogla da poletim, poletila bi. Kao svaka majka. Majka je majka. Šta ćeš? Poručio bih da se zahvaljujem najviše u životu. Zato, eto, to bih se poručio. Najviše. Postoji i drugi način transplantacije bubrega. Pa kada vična transplantacija praktično je uzimanje organa bubrega od pacijenta koji je moždano mrtav. Znači, to je dijagnoza koja je postavljena s apsolutnom sigurnošću. Ti pacijenti, nažalost, nemaju nikakvu perspektivu. Oni su moždano mrtvi, oni se nalaze u tom trenutku u stanju praktično mehaničke potpore, ventilacije i stimulacije cirkulacije i u suštini, nažalost, moždana aktivnost je izgubljena i njihova perspektiva je praktično nikakva. Do presađivanja organa dolazi tek posle detaljnih ispitivanja, razgovora sa porodicom pacijenta koji je u teškom stanju i njihovog pristanka da se organi doniraju. Prema važećem zakonu, čak i ako je neko za života zaveštao svoje organe, ne znači da je automatski postao donor. U slučaju moždane smrti, članovi porodice donose konačnu odluku. Ono što ja mogu na tu temu da vam kažem je da postoje vrlo jasni kriterijumi na osnovu kojih se s jedne strane utvrđuje moždana smrt i s druge strane vrši alokaciju, odnosno raspodela organa. Vrlo jasni kriterijum je na osnovu čega se kaže ovo je hitan bolesnik koji mora da bude transplantiran odmah, inače će umreti u jednom kratkom vremenskom periodu, odnosno je bolesnik koji može da čeka i opet vrlo jasni kriterijum je na listi čekanja kako se ti organi distribuiraju. Tako da su to stvari koje su svugde u svetu jasno definisane, pa naravno i kod nas. Tako da mi pokušavamo da objasnimo značaj tog jednog plemenitog čina i kažem procenat odbijanja je do 50%, odnosno odbijanja saglasnosti, dakle oko 50%, a odlučuje se i daje saglasnost sa željom da organi njihovih najmilijih, koji su u funkciji još samo par sati nakon potvrđene moždane smrti, nastave da žive u telima drugih ljudi. Od 11. ovoga aprila sam se transplantirao i to je novi život za mene, nov početak, znači sve ponovo, znači kao da sam se ponovo rodio, znači bubreg nov, sve to funkcioniše i tako da je sve super. Oporavljam se polako posle transplantacije. Kako sad izgleda jedan vaš dan? Kako izgleda ujutru, ustajem, popijem lekove, šetnja, posle toga doručak 9:30, 10 sati pije se isto lekovi,
odmaranje i šetnja pomalo i opet uveč isto tako i to je to. A čega se sjećate prvo kad ste se probudili posle operacije? Šta ste prvo pitali, pomislili? Ja sam sam pitao doktora kako je proteklo, kako funkcioniše, šta je. Doktor kaže sve u redu, ne brini, sve je okej. A kad ste videli mamu? Pa isto. Samo sam pitao doktora kako je ona, je li njoj dobro? Doktor kaže super je, nemoj da brineš, za sad sve ide kako treba. Volela bi da kažem, pozdravljam ceo tim lekara. Sve sestre koje su bile angažovane, puno im pozdravljam i želim im sve najbolje. Ako ti neko kaže da vjerovatno daju i loše prognoze i male šanse da preživi, čega bi se drugog plašio osim toga da ga možda vidim zadnji put? Značajan broj naših bolesnika, nažalost, nema šansu. Novi zakon uvodi novu kategoriju, pretpostavljena saglasnost. Tačnije, svako je potencijalni donor osim ako se izričito ne izjasni drugačije. I dalje je potrebno da porodica učestvuje u tom procesu, da kažemo, davanja saglasnosti. Dobrodošli u Centar za transplantaciju solidnih organa VMA. Ja sam ovde došla sam da sinu dam bubreg. Zašto je donacija organa jedan hrišćanski potez, zašto je ona bitna za hrišćanstvo? Kada je u pitanju borba za život, često je presudno vreme. Tada na scenu stupaju oni, helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Mi joj možemo da obezbedimo poletanje u roku od 30 minuta. Možda za moj rođendan smo vršili tu transplantaciju za Niš. Odjednom smo hitno se javili da se to treba odraditi. Smatram da bi trebao svako da bude davalac kao mnoge evropske zemlje. Samim tim se povećava šansa za transplantaciju i to je bilo skroz u redu. S obzirom da imate mnogo bolesnih ljudi koji čekaju mesecima, a život im zavisi od toga. Pa mislim da je to jako plemenita stvar. I svako ko zna, recimo ili familija da zna da je neko u toj teškoj komi i da nema povratka sasvim normalno, da bi trebalo da da, jer zna se da od tela ne ostaje ništa. Ako ne spašen život, onda se produžilo kvalitetno življenje toj osobi kojima je trebao taj organ. Vidim da to nije baš kod nas nešto posebno prihvaćeno. Mislim da bi trebalo malo više da se ljudi angažuju kada je to u pitanju. Pa ja vam kažem da je to jedini spas za ljude koji boluju od bubrega, od srca. To je jedini spas. Ideju o doniranju i zaveštanju sopstvenih organa čini se ljudi masovno podržavaju. Međutim, broj onih koji se odluče na tako nešto govori da je strah ipak mnogo prisutniji nego što smo spremni da priznamo. Ja mislim da u mnogim klinikama u svetu postoje psiholozi koji se bave i ljudima koji daju i ljudima koji primaju ove organe, baš upravo zbog te pripreme u kojoj se u jednoj tačci pojavljuje strah. Imamo utisak da se ljudi plaše da će ih neko vijati po ulicama i otimati im organe. Ja moram da kažem da mi živimo u spektakularnom suvjeverju. Dakle, to su se sad pomešali kineski feng shui, ovo, ono. Znači, mi smo non stop opterećeni sujeverima. Ima nama negde najveći strah je strah od smrti. Neki ljudi imaju magijsko mišljenje da kad popišu taj papir ili kako već ide procedura, da su sebe osudili na smrt. I tu prosto ne vredi se s tim na neki način, ne vredi to negirati. Nadajte se, u Boga se uzdajte, pokajte se za sve grehove koje ste učinili i dajte drugome priliku da mu bude bolje. Kako nezvanično saznajemo, u jednoj bolnici u Beogradu, gospođa koja je pristala da donira organe svog brata, u poslednjem trenutku promenila je odluku jer se njen sveštenik nije složio sa tim. Čovek koji je u susednoj sobi čekao srce, posle nekoliko dana je umro. Da više nikada ne bi došlo do zabune, Srpska pravoslavna crkva objašnjava da je doniranje organa i produžavanje nečijeg života veoma značajno, i da ga crkva svakako podržava. I patrijarh Srpski Irinej još pre par godina
On je dao jedan intervju u kome je govorio da je to zapravo posmrtno dobročinstvo. Zašto je donacija organa jedan hrišćanski potez, zašto je ona bitna za hrišćanstvo? Možemo reći da već postoji neko slaganje, da je u pitanju stvar koja pokazuje odgovornost hrišćana u ovom svetu. I u slučaju da bilo ko ima bilo kakav problem u vezi sa tim, dakle da li da da, da li da ne da, da se uvek konsultuje ili sa lekarom obavezno, ali sa svojim duhovnikom ili sveštenikom, da prosto čovjek, ako ima neke dileme o tome, da porazgovara, razmisli i tako dalje. Često teolozi koriste upravo citate iz Novog Zaveta, dakle, ili ono što imamo iz hrišćanske poruke, a to je, na primjer, da je Hristos pokazao svoju ljubav upravo time što je dao svoj život za nas. I na taj način i mi, darujući život drugima, zapravo činimo ono što je Hristos činio i postajemo hristoliki. Kroz besede, kroz propovedi moguće širiti tu poruku i osvešćivati kod ljudi značaj toga da spasimo jedan ljudski život. Zato što spasavanjem jednog ljudskog života ili njegovim produženjem vi omogućavate da jedan čovjek možda taj ostatak života provede na kvalitetniji način i u neku ruku, ono što mi bogoslovski kažemo, možemo to predeliti neko njegovo spasenje, jer svaki minut ovog života je itekako dragocen da učinimo nešto dobro i da pomognemo sebi i bližnjima. Profesor Maksić godinama radi veoma težak posao. Suočava se sa onima koji nekoga gube, a donosi nadu onima koji se plaše da nekoga ne izgube. Uprkos operaciji i svemu što je učinjeno, nažalost, mladi čovjek je izgubio život. Mi smo dijagnostikovali moždanu smrt i ja sam, dakle, seo sa najbližim članovima porodice i sa suprugom i sa majkom i sa sinom i sa njegovim drugarima, rođacima. Istakao sam to da je pacijent adekvatno i pravovremeno dovežen u bolnicu, da su naši intenzivisti dali maksimum u održavanju svih vitalnih funkcija, ali u jednom trenutku medicina, nažalost, gubi utakmicu u takvim teškim stanjima i na nama je samo da pokušamo da u takvim trenucima velikog gubitka taj gubitak učinimo manjim ukoliko familija shvati mogućnost i značaj donacije, transplantacije i da jedan takav pacijent koji je nažalost već doživio moždanu smrt može da bude jedna dragocenost ovog našeg društva, jedno bogatstvo u smislu da drugi ljudi koji se nalaze na listama čekanja, čiji se život meri moguće danima ili nedeljama, čekaju novu šansu, novi život. A šta im kažete kao čovjek, ne kao profesor, ne kao doktor, onako ljudski? Pa ja kao čovjek insistiram na čovjekoljublju i humanost. Insistiram na porukama koje smo dobili od društva, ali i o porukama koje smo dobili od naših verskih organizacija. Uvijek im istaknem i svetle primere i značaj razvijenosti ovog programa u pojedinim evropskim zemljama, poput Španije, Hrvatske, zemlja članicama Eurotransplanta, Skandija Transplanta, da su oni prebrodili te neke naše inicijalne zablude i strahove i da su nakon toga svi mnogo zadovoljniji i odgovorniji, jer se trude da kao društvo u cjelini omoguće svim svojim građanima da i u trenucima neizbežnog gubitka, ipak se jedni drugima možemo pomoći i unaprediti život i produžiti život onih koji čekaju na transplantaciju. I kakav je odgovor bio porodice u petak? Ovaj posljednji odgovor je bio negativan, jer familija nije mogla da prihvati, jer se radilo o iznenadnom nastanku pucanja krvnog suda, radilo se o iznenadnom gubitku, to je sve se odigralo u roku 48 sati, familija nikad nije ni pričala sa svojim najbližim, niti su pričali uopšte o potrebi za donacijom, za davanjem saglasnosti. Što se tiče hitnosti, ova jedinica jednostavno ima standard da mi možemo da obezbedimo poletanje u roku od 30 minuta. Kada je u pitanju borba za život, često je presudno vreme. Tada na scenu stupaju oni, helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Pa znači, kad stigne zahtjevi, odnosno odobrenje za angažovanje helikoptera za prevoz organa, najčešće je to jedan malo kompleksniji posao koji se sastoji pre svega od transporta
medicinske ekipe koja će raditi transplantaciju, uzimanje organa i transplantaciju i prevoza samih organa i opet istog tima stručnjaka medicinskih. Moramo vrlo brzo da reagujemo, zato što u takvim situacijama svaki minut je bitan, sekunde. Tako da, po pozivu mi vršimo prebacivanje helikoptera u varijantu koja je potrebna za taj zadatak. Znači, ostavljamo sedišta da bi doktori mogli da uđu i ubace se sad, zavisno od... Ubace se, znači, ti frižideri gde su ti organi. Nas kao mehaničara posao je taj da što brže pripremimo mašinu za tu konfiguraciju, izbacimo i spremimo za let. Tako je situacija da nas u većini slučaja tamo već čeka hitna pomoć, sve to organizovano zato što su svaki ti minuti bitni. I znači, pri sletanju helikoptera mi brzo otvaramo vrata, sa doktorima izlazimo napolje, iznosimo te organe koji se prebacuju u kola hitne pomoći i to dalje prelazi do bolnice. Pa imamo situaciju baš prošle godine, igrom slučaja možda za moj rođendan smo vršili tu transplantaciju za Niš. Isto se odjednom, mislim, hitno se javili da se to treba odraditi. Bili smo dole, otišli smo kasno uveče, negde oko 10-11 sati sa doktorima. Ta transplantacija trajala 4-5 sati, mislim, mi smo brzo stigli dole u Niš. Na kraju čuli smo da se sve to lepo završilo, što je to bilo bitno svima nama. To je neko olakšanje na kraju cijele te priče i kad se vraćamo, ipak uradili smo nešto korisno, nešto lepo. To je neko zadovoljstvo koje imamo posle svakog tog zadatka. Svako od nas u svakom trenutku 15 puta češće je u prilici da mu neki organ zatreba nego da bude donor. To je matematika. Ostalo je vaš izbor. Jer čovek, dokle ga ne zadesi problem, razmišlja mnogo drugačije. Ali mnogo drugačije. Samo sam čula nešto da je palo, ustala sam. Marko je bio na podu i lokva krvi oko njega je bila. Da stvarno moram da se ugradi novo srce. Srbija je godinama imala nekoliko puta manje donora nego što je potrebno da bi se mogla uporediti sa srednje razvijenim evropskim zemljama. Sandra je do srednje škole živela kao većina njenih vršnjaka, osim što je često išla na inhalacije. I onda se sećam da je majka ušla u sobu i da smo zajedno plakale i da sam ja njoj rekla da nismo isplanirale ni moju sahranu, pošto sam ja već imala neke stvari koje želim da budu. Ovo je bila ko zna koja zvezdina utakmica kojoj je prisustvovao. Tada niko nije znao da će njemu biti i poslednja. Zašto je to moralo da se desi? Tako dobrom čoveku.